Dobar dan, veliki pozdrav svim gledaocima Arene Sport koji nas prate kako u Srbiji, tako i u regionu i sa velikim zadovoljstvom vam želim dobrodošlicu u novo izdanje emisije Kao nekada. Kao što znate, nastavilo se takmičenje u Linglong Superligi Srbije, pa tako i mi nastavljamo sa ovim našim studijskim programima u kojem ćemo vam i u nastavku sezone donositi zanimljive priče koje su obeležile istoriju srpskog i jugoslovenskog fudbala, a koje ćemo zajedno obrađivati sa našim gostima. Danas sa vama, pored mene i moj divni, dragi kolega Goran Svilar. Sve si rekla Jovana, dakle, verujemo da ćemo biti u najmanju ruku interesantni kao što smo bili u onom prvom talasu kad je ova emisija krenula. Dakle, potrudit ćemo se da dovedemo ekskluzivne goste, interesantne goste, goste koji imaju šta da ispričaju i upravo je jedan od njih danas i sa nama, ali za početak predlažem da vidite u najkraćem šta ćete moći da gledate u narednih sat vremena. Od Radničkog iz Obrenovca preko OFK Beograda do Francuske, Belgije i reprezentacije, naš gost biće Nenad Jestrović. Milorad Kosanović i Vinko Marinović prisetili su se susreta Crvene zvezde i Meca. Imaćete prilike da se oprobate u sportskim asocijacijama. Kakvo je raspoloženje u taborima Inđije i Čukaričkog, saznaćete od naše koleginice Mirjane Pantić. Po završetku duela Inđije i Čukaričkog, od 15 časova počeće multiprenos na ovom kanalu. Imaćete prilike da osvojite dres kapitena Čukaričkog, Marka Docića. Dakle, videli ste u najkraćem šta vas to očekuje u narednih 50-ak minuta, možda sam malo preterao sa ovih sat, a za sada, odnosno ono što sledi, su direktni prenosi na kanalima Arene Sport tokom današnjeg dana, bit će ih mnogo. Tako da možemo na brzinu da prođemo. Inđija Čukarički od 13 časova, od 15 časova je na programu naš multiprenos. Biće tu još naravno italijanskog fudbala, biće i francuskog fudbala. Od 18 sati derbi u Italiji igraju Juventus i Roma. Biće i košarke Partizan i Gokeja, odnosno New York Portland kada je reč o ABA ligi i NBA ligi. A vidimo i program koji smo za vas odredili od 21 pa sve do ponoći, dakle, malo francuskog fudbala, malo španskog basketa, odnosno košarke i, naravno, još NBA. Jovan. Dovoljno razloga da gledaoci Arene Sport ostanu sa nama do kraja dana, da ne kažem do duboko u noć, ako se osvrnemo i na utakmice NBA koje nas očekuju. A Gorane, složit ćeš se, vreme da uvedemo našeg gosta. Tako je. Da, gledamo najav. Za 60 sekundi u naš studio ulazi bivši fudbaler Crvene zvezde i Anderlehta Nenad Jestrović. Najavili Nenad Jestrović, naš današnji gost. Nenade, dobar dan i dobrodošli u studio Arene Sport. Dobar dan, što smo pozvali vašu dobru emisiju. Imamo mnogo tema za razgovor sa vama, zaista jedna bogata fudbalska karijera i sigurna sam da će naši gledalci uživati u svemu onome što ćete da podelite sa nama, što nije možda statistički zabeleženo posle samih utakmica. Tako je, karijera je bila dugačka, tako da imamo dosta toga da ispričamo što gledalci ne znaju. Mnogo toga znaju, pošto smo mi javna ličnost i bavimo se
ovim sportom, tako da nadam se da će gledalci uživati u ovoj današnjoj emisiji. A možda je manje poznato da je vrlo lako moglo da se dogodi da budete čak i rvač. Uf, pa ja sam bio rvač. I, ali da se profesionalno bavite rvanjem. Tako je, tako je. To je bilo u školi. I dan danas Voja Varagić drži tu rvačku školu u Obrenovcu, gde ima sjajnih talenata i rvača i svega toga. Ja sam bio i šampion Srbije i treći u bivšoj Jugoslaviji u rvanju, tako da 1992. godine isto bila pripreme za Barcelonu, gde nažalost nismo otišli jer smo bili pod sankcijama, tako da i da sam bio rvač, vjerovatno bih napravio. Tako je, tako, ali znamo kakva je bila situacija sa fudbalom 92. i da. Sa našom zemljom, gde smo bili suspendovani totalno, tako da nismo otišli, ali sve u svemu jedno lepo iskustvo koje mi je posle toga pomoglo u fudbalu dosta. Da, kažu da ste se... Dobro ste se rvali s defanzivcima. U 16. Pa kažu, to odbrambeni igrači, sad da li je to u našem fudbalu, u stranom fudbalu da sam igrao, kao da sam bio jedan od težih napadača s kime nije bilo lako uopšte se igrati, jer sam igrao dosta rukama i nisam baš bio jednostavan na terenu. Da, dobro, u svakom slučaju sport bi presudio kada ste vi u pitanju, da li je rvanje, da li fudbal, u ovom slučaju fudbal, harmonika i muzika ne. Pa, dobro, to je, mislim, to bih hteo da zahvalim i svom ocu, koji se nadam da gleda i danas ovu emisiju, koji je bio tu uz mene uz celu karijeru i koji mi je stvarno bio, da kažemo, oslonac za svako dete, to je mnogo bitno, tako da moj otac imao najveću želju da ja sviram harmoniku i da to se tada tako gledalo, da muzičari uvek imaju svoj dinar, svoj hleb, tako da nažalost nisam to nastavio, imao sam tri stvari, muzika, rvanje, fudbal, škola, stvarno sam bio preopterećen i hteo sam da se fokusiram na jednu stvar gde sam odlučio za fudbal i da nisam pogrešio. U jednom od poslednjih intervjua ste rekli, jedino zbog čega uslovno rečeno žalite jeste što niste poslušali roditelje i neke njihove savete. Koji su to savete? Pa, otprilike. Jeste, otac mi je živ, majka mi je nažalost preminula, tako da voleo bih da i ona čuje ove stvari posle. I to je savet svim mladim sportistima i generalno ljudima, kako se zove, u celom Srbiji, da slušaju roditelji, su im oni najbolji prijatelji i mislim da kako god oni napravili neki izmak u životu, da misle da su superiorni od svojih roditelja, da znaju mnogo više to neko iskustvo, mislim da je najbitnije čuti od svojih roditelja, jer oni mogu da ti daju pravi iskren savjet i odluku, tako je, gde ne možemo pogrešiti. Tako da sam slušao roditelja, sigurno bi daleko još više dogurao. Nenad Jestrović je dogurao baš daleko kada je reč o karijeri, pa predlažem da u narednih minut ili dva se osvrnemo na to gde je sve igrao i šta je postigao u fudbalskoj karijeri. Gledamo prilog. Nenad Jestrović svoju senijorsku karijeru počeo je u Radničkom iz Obrenovca. Nakon što se dobro pokazao širom srpskih terena, usledila je selidba u Francusku, tačnije u ekipu Bastije. Tu je igrao godinu dana, tokom kojih je na 19 mečeva postigao 2 gola. Nešto duže zadržao se u još jednom timu iz iste države, u pitanju je Metz, za koji je bio produktivniji pošto je na 44 utakmice mrežu protivnika zatresao 8 puta. Potom slede verovatno i najbolje sezone u njegovoj karijeri, ali ne u Francuskoj, već nešto severoistočnije u Belgiji. Fudbalski klub Muskron poslužio mu je kao velika odskočna daska, jer se tokom te takmičarske godine u čak 20 navrata upisao u listu strelaca na 25 duela. Vrhunac je doživio u slavnom Anderlechtu, čiji je dres nosio pune 4 godine. Na 80 mečeva dao je čak 55 golova, a uspeo je da bude i najbolji strelac belgijskog šampionata u sezoni 2004-2005, pošto je precizan bio 18 puta. Sa najtrofejnijim klubom ove države ima dve šampionske titule, koje je osvojio 2004. i 2006. godine. Usledio je odlazak u Ujedinjene Arapske Emirate, gde je Jestrović nastupao za dve ekipe, Al Ain i Al Nasr, iz kog se vratio u srpski fudbal.
2007. godine potpisao je za Crvenu zvezdu i te sezone bio najbolji strelac srpskog prvenstva sa 13 golova na 22 utakmice. Na kraju svoje igračke karijere nastupao je za turski Kocaelispor, pre nego što je još jednom do leta 2009. nosio dres Metza, koji mu je, kako smo već konstatovali, u mnogome pomogao da ostavi veliki trag u francuskom i belgijskom fudbalu i u kom se i povukao. Što se tiče reprezentacije, Nenad Jestrović predstavljao je Srbiju i Crnu Goru 12 puta, a na svom kontu ima 5 pogodaka braneći boje državnog tima. Prisjetili smo se samo nekih od značajnih trenutaka u karijeri Nenada Jestrovića. Kako vam izgleda ovo sada? Videla sam da ste sa nostalgijom posmatrali sve ove golove. Imali najdrže gole? Može najdrži gol da se izdvoji u karijeri jednog takvog golgetera? Pa znate kako, jedan golgetar uvek sanja i mašta o golovima, tako da sam ja bio takav tip igrača koji uvek volao da postigne dosta golova i svaki gol mi je bitan kad pogledam. Volao bi da ih ima još više, ali dosta sam ih postigao, tako da ima, da kažem, u Ligi šampiona protiv, da kažemo, dva puta protiv Bordeauxa i tamo i u Anderlechtu, gde sam postigao dva najlepša gola u karijeri. To su mi onako, da kažemo, najdraži golovi su najlepši. Da, što se tiče same karijere, nekako je utisak, barem kad sam se pripremala za ovaj studio, da pogotovo na onom početku, taj neki finansijski moment nije bio toliko presudan u vašem slučaju. Čitala sam da vam je nuđena i mnogo velika cifra, odnosno vredni ugovori, kola, stanovi. Odbijali ste to zarad nekih drugih stvari, odnosno da biste igrali. Čak ste, ako se ne varam, došli u OFK Beograda da niste bili u planu da budete među startnih 11. Pa, mislim da je to bilo vreme stvarno, 90. godine jako teško, da kažemo, mi neki talenti, koji sam došao iz Obrenovca, koji sam postigao 14-15 gola u Srpskoj ligi, gde sam došao, na primjer, za nekih 1000 mara kada igram u FK Beogradu, koji sam dobio tek nakon 6 mjeseci, tako da nije bilo lagano za novac i sve to. Igrali smo srcem, znamo da smo svi počinjali ispred zgrade svoje, znači, to je bilo neko društvo koje je i period odrastanja fenomenalno, tako da to je nešto što je nas činilo srećnim, a posle toga dolazi novac, dolazi, da kažemo, još veća karijera, gde u tom momentu nismo halapljivi, ne tražimo da zaradimo odmah velike novce, nego već gledamo da napravimo sebi neki put, karijeru, da bi na kraju još bolje bile. Onako, imali ste dosta čudan put u karijeri, put kojim se, rekao bih, ređe ide u smislu nekih ustaljenih praksi. Ako gledamo, uglavnom, svi talentovani igrači, posebno napadači, obično u Srbiji odu prvo u Zvezdu ili Partizan, pa u inostranstvo. Kako se to dogodilo da vi odete iz OFK Beograda u inostranstvo, a ne u Zvezdu ili Partizan? Je li bilo nekih kontakata tada ili? Pa, znate kako, ja sam u OFK Beograd odigrao tu sjajnu sezonu. Ja sam već u decembru 96. potpisao za francuski Lille, gde su me kaparisali, gledali me za mladu reprezentaciju. Tu smo imali jednu sjajnu generaciju, Dejan Stanković, Peric Ognjenović, Pantelić, Dragutinović i da ne zaboravim sad ostale kolege da mi ne zamere. Tu smo, igrao sam tu fenomenalno i imao sam poziv Dragana Džajića 97. Išao sam na razgovor. Trebali smo se dogovorimo da dođem u Zvezdu da potpišem, ali nažalost nije se dogodilo jer sam već potpisao predugovor sa Francuzima, gde je bilo posle toga veliko obeštećenje za Zvezdu i u tom momentu za Zvezdu nije bilo moguće da se ostvari ovaj transfer. Evo, gledamo neke od najlepših golova. Videli smo ovaj gol koji ste pomenuli u dresu Anderlechta, a protiv Bordeauxa. Odlazite u Francusku u jednom trenutku gde, pa neću reći da je Francuska baš u vrhu u tom trenutku evropskog fudbala, ali je liga koja je obećavala da će biti to što je danas realno gledano među top 5 najvećih liga. Bastija je bila vaša naredna stepenica. Koliko vam je pomoglo u čitavoj priči to što su za Bastiju igrali i neki igrači sa ovih prostora? Evo, pomenuli ste Dragana Džajića i on je proveo jedno vreme tamo. Jeste.
Posle Lila sam otišao u Bastiju gde smo stvarno imali jedan fenomenalnu sezonu, gde smo, ako grešim, bili peti, gde smo igrali do osmine finala Kupa UEFA, izbacili smo jedan Hamburg, jednu Benfiku, izbacili smo, sad ne mogu setim još sad... Osvojili Inter Toto Kup, ako se dobro sećam. Tako je, osvojili smo Inter Toto Kup, gde je bio drugi, da kažemo, najveći uspeh Bastije u istoriji, gde su igrali jedno finale, ja mislim, Kupa UEFA. Tako da je to bila stvarno jedna sjajna sezona i da kažem, u Francuskoj sam ojačao, dosta je bilo, nije bilo lako za Špice igrati, ali i tako mlad, kad sam otišao, borio sam se da pronađem svoje mjesto u ekipi i gde sam na kraju uspeo. Da, koliko je sama ta činjenica, Dragan Džajić, koliko je to otvorilo vama konkretno vrata u Francuskoj? Pa, znate kako, u tom periodu kad sam ja bio je Anto Drobnjak i slovenački reprezentativac Ermin Šiljak, Ardijan Kozniku, isto i hrvatski reprezentativac, to su stvarno bila velika imena i tada koji su igrali za reprezentaciju. Ja kao mlad iz mlade reprezentacije dolazim u francuski fudbal gde pružam dobre partije i zauzimam mesto nekim starim igračima. To je bilo onako za mene neki najveći uspeh, a Dragan Džajić je gore legenda Bastije i stvarno ga uvek spominje Džazik, ono sa velikim ponosom. Meni je stvarno igrao fenomenalno, a ne treba da govorite, trošiti reči o Draganu Džajiću kakav je bio fudbaler. Naravno, da. Vaš boravak u Francuskoj, možemo da pređemo na jednu i tekako zanimljivu temu, obeležio je i nastup za Metz upravo protiv Crvene zvezde. E, si sećate tog dvomeča, To je bilo, ako se ne varam, prvo kolo Kupa UEFA. Metz je pre te sezone bio drugi u ligi. Evo, vi ćete nam objasniti šta je presudilo. Da li je gol razlika tad presudila ili međusobni skor, pošto su Lens i Metz imali isti broj bodova na kraju? Pa to je, da kažemo, kad se izgubi titula u zadnjem minutu prvenstva. Da, presudio je... Da je Jan Lašver, lejbek Lansa, postiže gol i to mi je jedan jedini gol koji je postigao za Lansu. Lans tada uzima titulu, mi igramo Ligu šampiona, kvalifikacije sa Helsinkijem. Da ispademo od Helsinkija na neki bizaran način, postižemo dva autogola i u Helsinki, u Finskoj i u Metsu. 1-0, 1-1, dolazi ta utakmica sa Crvenom zvezdom, to je odmah čim smo ispali za Lige šampiona, idemo u Kupu UEFA. Tada igramo sa zvezdom gde je atmosfera, onako da kažemo, i ja i Vladan Lukić tada nastupamo za Metz. Dosta se diglo, da kažemo, lepe atmosfere, jer Zvezda želi da prođe, mi želimo da se iskupimo za ispadanje Liga šampiona. Ali realno, to je bio težak trenutak za našu zemlju, jer mislim da je bilo i pitanje da li će Zvezda uopšte biti domaćin u Beogradu zbog poznatih okolnosti. Pa jeste, to je posljednja utakmica gde je Zvezda bila domaćin u Beogradu. Posle toga su igrali u Rumuniji sa Lyonom. U Bukureštu sa Lyonom. U Bukureštu, da, koliko se sećam. I to je stvarno bilo mnogo, mnogo teška ova situacija, tad je ono, rat na Kosovu, dešavaju se mnoge stvari. Mislim da je to utakmica stvarno jedna od dve teže utakmice koje sam odigrao u karijeri, iskreno. Negde sam pročitala sad, ne mogu tačno da kažem koja je igračka, da je napuštao teren na Marakani, da nije znao na koju stranu da se okrene, gde da izađe sa terena, je li to istina bila? Pa, sećam se, ja i Luka smo prvi... Da je takva atmosfera vladala, da... Jeste, to je bio onaj čuveni na severnoj tribini, jedan pehar Lige šampiona i 1-9-9-1, kad su navijači napravili. Koreografija, da. Jeste, koreografija. To je tako grubalo sa svih strana, 70.000 gledalaca, to je stvarno bilo mnogo teška utakmica gde je Zvezda apsolutno dominirala prvih pola sata, povela sa 2-0. Mi nismo znali gde se nalazimo, iskreno. Znači, to je bilo kao da igramo protiv Real Madrida tada. Gde Perica Ognjenović radi šta hoće, šta želi. Stvarno, na polovremenu kad smo seli i kad je trener rekao, ja kažem, ne znam šta se dešava sa vama, ovo je stvarno pakao da igramo ovako loše i sve to, ali na kraju smo uspeli da postignemo taj gol nade i
nije nam pomogao, ali smo dobili u mecu da smo ispali na pedala. Evo gledamo i gol Gorana Drulića. Bruno Rodriguez je postigao gol za mec u toj utakmici. Rekli smo, Vladan Lukić je bio tu, Frederic Merije, Gregory Proman, na klupi je bio Luis Saha, onako jedna baš ekipa za respekt. Jeste. Pa, na kraju sezone otišao nam je i Rigobert Song, Robert Pires u Marseille. To je bila stvarno jedna ekipa za poštovanje, ali imali smo tu, da kažemo, 98. 99. tešku sezonu, ali mislim, nije teška sezona, ali smo igrali smo, nije baš teška, igrali smo i finale Kup de la Liga, izgubili od Lansa isto 8. maja 99. Ali ekipa koja je stvarno znala da igra, imali smo dosta iskusnih i mladih igrača kao Luis Saha, Gregory Promont, gde su bili Lionel Letizy, Danny Buffon, onda Philippe Gaillot, Frédéric Pierre, to su stvarno igrači koji su gore velika imena, a u tom momentu igrati sa njima je bila velika čast. Razgovarali smo sa Vinkom Marinovićem koji je bio član ekipe Crvene zvezde u tom periodu, pa evo nek intervju sa Vinkom Marinovićem bude uvod u revanš meč u Francuskoj koji je doneo zaista mnogo, mnogo neizvesnosti na kraju i penal seriju poznatu. Naravno da se sjećam te utakmice. Bila je to utakmica u Kupu UEFA i u prvoj utakmici u Beogradu bilo je 2-1 za Zvezdu. Mislim da pogotovo to prvo poluvrijeme smo bili odigrali zaista odlično. U drugom poluvremenu smo, ako se dobro sjećam, u zadnjim minutama dobili gol, tako da smo išli na revanš sa tim jednim golom prednosti i željeli smo naravno da u toj drugoj utakmici odigramo što kvalitetnije i što bolje i da prođemo u drugo kolo. Ta utakmica, pogotovo u mecu, je bila zaista iscrpljujuća. Ja se naravno sjećam i zbog toga što sam bio i strelac na toj utakmici i sigurno da mi je ostao u jednom prijatnom sjećanju, ali sve u svemu ono što je bilo najbitnije jeste da smo mi prošli nakon jedne iscrpljujuće borbe gdje je mec u toj utakmici u regularnom toku imao rezultat od 2-1, pa smo mi prije toga i Mec imao taj crveni karton, posle toga oko 90. minuta dobili smo imi, tako da smo u tim produžecima igrali sa po 10 igrača i sigurno da je utakmica bila dosta iscrpljujuća i taj rezultat je ostao do kraja tog produžetka da bi se na penale kasnije uspjeli plasirati u to drugo kolo. Zaista jedna teška i iscrpljujuća utakmica, ali eto, na našu sreću uspjeli smo proći tu utakmicu i plasirati se u to drugo kolo. Taj pogodak koji sam postigao je bio zaista s jedne velike udaljenosti. Prije toga bio jedan faul, čak je možda bilo nekih 35 metara od gola. Naravno, bio je taj postavljen živi zid i u toj daljini, u tom nekom razmišljanju odlučio sam da ipak taj šut pokušam izvesti na taj način da on ide preko živog zida i mislim da je to dodatno zbunilo golmana Meca. Inače, tad je branio Letizy koji je bio i rezervni čuvar mreže francuske reprezentacije. Mislim da me očekivao da će šutirati u njega u ugao i da ga je to iznenadilo, mada je lopta imala jedan tako čudan efekt da jednostavno posle tog šuta on to nije uspio ni vidjeti i naravno nije pravovremeno reagovao i lopta je ušla u gol na našu sreću. Jel? Pa uvijek su penali stresni, pogotovo za ekipu i pogotovo u ovoj situaciji u kojoj smo bili mi gdje smo igrali nakon 120 minuta došlo do izvođenja tih penala i ono što mogu reći uvijek da smo mi u ekipu uvijek imali zaista dosta dobre izvođače penala, uvijek smo imali sigurno 6-7 igrača koji su zaista kvalitetno izvodili penale. Ja nisam nikad toliko pretjerano izvodio te penale, uglavnom više sam se bazirao na ove slobodne udarce jer nekako mi je to bila neka moja, da tako kažem, specijalnost, tako da što se tiče izvođača, naravno šef stručnog štaba je tad određivao ko će da izvodi penale, ali naravno i igrači su ti koji su izvodili dali svoju saglasnost, odnosno rekli da su spremni za to izvođenje. Zvezda uvijek imala kvalitetnu ekipu, pogotovo ta generacija je bila
jedna generacija u koju je predvodio Perica Ognjenović, također bio je tu i Drujić, bio je Ačimović, Pantelić, Škorić, Bunjevčević, Gojković, dakle da ne nabrajam, zaista jedna sjajna generacija i mi smo zaista, pogotovo te evropske utakmice koje smo igrali, dali jedan svoj maksimum i bila je to jedna dosta kvalitetna ekipa i ono što mogu reći sigurno da se posle toga i posle tih utakmica opet jedan veći broj igrača i kasnije otišao u inostranstvo i pokazao svoj kvalitet, što dovoljno govori o kvalitetu te generacije. Da, Mec je imao zaista jednu kvalitetnu ekipu u kojoj je igrao i Vladan Lukić i Nenad Jestrović. Također sam podatak da je jedan Saha bio na klupi, dovoljno govori o snazi te ekipe. Vladan je igrao prvu utakmicu u Beogradu, dok drugu nije. Tako da je Jestrović bio u toj drugoj utakmici i naravno da se sjećam, ali mislim da nismo imali nekakvih, da tako kažem, peckanja. Više je to bila jedna teška i iscrpljujuća utakmica kako za nas, tako i za njih, ali eto, na kraju opet mi smo imali tu sreću i da prođemo u sljedeći krug takmičenja. Nažalost, oni su nas prerano napustili i osim tih igračkih kvaliteta s kojima smo svi upoznati, mislim da ću se najviše sjećati po tome koliko su bili kvalitetni ljudi i sigurno da je to jedan veliki gubitak za sve nas, a naravno i za fudbal u cjelini. Da, čuli smo Vinka kako je on doživio, odnosno kako se seća dvomeča Mec Crvena Zvezda. I zašto nije šutno penal? Da li da pitam odmah Nenada? A zašto je Nenad pogodio preču? Dobro, dešava se. Desilo se Pixiju na svjetskom prvenstvu u Italiji. Desilo se Mijatu protiv Holandije. Mislim da... Ako pogledamo da sam jedini penal omašio protiv protiv Crvene Zvezde... To je jedini penal u karijeri? Jedini penal koji sam promašio u karijeri, da. Ovo nismo znali. Znači, da li sam šutirao možda 25 ili 30 penala u Andraku, sve sam dao. Da. Znači, stvarno, svi su me pitali, posle toliko godina i u tom momentu, šta se desilo, znate i sami da posle te utakmice sam bio na klupi gde smo igrali derbi sa Nancyjem i gde me trener ubacio i postižem gol gde sam se, da kažem, opravdo posle iskupio, posle tog promašenog penala, ali bilo je dosta priča. Nije bio neki zalet, ali sad imali smisla uopšte ovo analizirati. Ajde da kažemo, Jevrić je na neki način pogodio gde ćete šutirati. A dobro, da je lopta išla niže 23 cm dole, sigurno bi bio gol, tako je. Ali vidimo i Bofan koji posle toga omaše penal, tako da nisam jedini krivac. Da. Dobro, ali sigurno da je vaš promašaj privukao najviše pažnje. Vladan Lukić nije šutirao. Vladan Lukić nije ni igrao tu utakmicu. On nije igrao? Da, to je bila... Igrao je u Beogradu, oprosti, bio je starter u Beogradu, da. Jeste, Vladan Lukić je, da kažem, jedan veliki patriota i on je u tom momentu odlučio da ne igra tu povratnu utakmicu sa Zvezdom. Posle toga je otišao i na ratište 99. gde je želeo jednostavno da se pridruži svom narodu i to je to. Gde je meni isto bio veliki, veliki pritisak medija u Francuskoj, u Srbiji, gde nije bilo lako to sve... Njih je sve verovatno zanimalo, zašto nema Vladana Lukića, zašto i tako dalje, verovatno su vas jurili tamo za... Što se kaže... To je bilo neverovatno, televizije Francuske 1, 2, 3, to su snimale, dolazili stalno na treninge, tražili, da kažemo, stalne intervjue ili neke emisije da se snimaju.
Nije bilo jasno kako jedan Srbin može da ode, a drugi da ostane. Da. Znači, ako smo zajedno, moramo se solidarišemo. Znamo da smo imali mnogo naših igrača u inostranstvu gde je jedino Vladan otišao. Niko to u klubu mu nije zamerio, čak i predsednik mu je... To je ozbiljna odluka bila, da. Normalno, ali ja sam tad imao, da kažemo, 22 godine, a on je imao 29, 30 godina. Znači, nije na kraju karijere, ali u tom momentu ja nisam, niti možeš da pomogneš, niti da ne mogu da odmognem svom klubu, tako da sam ja odlučio da ostanem. Jasno. Da, što se tiče ove penal serije, hajde da se osvrnemo na to, da li je postojala uopšte opcija da ne šutirate možda penale ili se to nije dovodilo u pitanje? Ma ne, ja sam sam hteo da šutiram penal, ali trener, sećam se, Joel Miller, rekao ne, da je, pošto u principu ja da sam trener, ja bi uvek stavljao špici igrača da šutiraju, jer mi smo golgeteri koji smo navikli da postižemo golove, imamo... da kažemo neko iskustvo i osjećaj da postignemo gol, ali ja sam prihvatio da šutiram, sećam se, sam bio treći, kako se zove, ali to je bila toliko jedna iscrpljujuća utakmica, gde ja kad sam seo u hotel posle utakmice, imali smo neku večeru i to sve koja je bila jako negativna, pošto smo ispali, jer to u Francuskoj je model nekog viđanja igrača, druženja, da posle utakmice svi da izađemo familijalno na večeru, gde su svi bili, da kažemo, jako umorni, stvarno 120 minuta tempa, ali to je tempo bio neverovatan. Znači, to su šanse bile na jednoj i na drugoj strani i mi smo promašili u produžecima Luis Saha, dve, tri šanse, ja isto, tako da... Bila je jedna utakmica koja je stvarno, kako je rekao i Vinko, mnogo teška. Ja sam je gledao u direktnom prenosu i mogu vam reći da je prenos, to verovatno znate i prijatelji su vam pričali, prenos je prekinut negde na pola penal serije, tako da smo svi prešli na radio i slušali na radio i čuli taj pobedonosni gol koji je postigao Goran Bunjevčević. Jeste. Milojko Pantić je tu bio komentator i to su mi pričali posle kad... Mislim da je na radiju bio neko drugi, ali moguće u direktnom televizijskom prenosu. U televizijskom prenosu je bio verovatno Milojko Pantić, ali kad je prekinut prenos, odnosno verovatno zbog nekih tehničkih problema, onda smo prešli na radio. Tako je. Na radiju, ne sjećam se ko je bio. Ja ne mogu ništa da potvrdim, imala sam 6 godina tada. Možda može da potvrdi Milorad Kosanović o nekim zbivanjima tada, bio je trener Crvene zvezde. Vrlo interesantna stvar je mogao da ispriča, da ih se doseti, pa da vidimo šta on misli o ovom dvomeču sa Mecom. Pa i s jedne strane jeste, uticalo je zbog toga što taj tim Crvene zvezde, bez obzira na kvalitet igre pre svega, a onda i igrača, iako su bili mlade, taj tim Zvezde je bio navikao da igra kući utakmice sa svojom publikom i to je uvek bio jedan plus za nas, za naš tim. Bez toga je bilo malo čudno, ali taj tim se nije plašio nikoga. On je poštovao sve, ali nikog se nije plašio, tako da nije bio neki problem nesavladiv. Mnogi su se tu, gotovo svi koji dođu, uplaše se, jer to je takav huk i to je stvarno, mislim, bez nekog preuveličavanja, ali u to vreme Zvezda, u to vreme, znači jedan dugi niz godina, Zvezda je imala publiku koja je stvarno nosila taj tim. Pa ne, na samoj utakmici ne, bilo je dosta ozbiljno u Beogradu. Tražili smo da napravimo neku gol razliku, ali utakmica je završena, jer koliko se ja sećam, 2-1 za nas. Bila je važna nama pobjeda. U stvari, uvijek nam je bilo važno samo da ne izgubimo utakmicu, pa onda da imamo drugu utakmicu u kojoj se borimo da definitivno prođemo dalje. Pa nisam ga dugo video, nisam ga ni čuo dugo, eto ga pitam, je li dobar, kako je, sve u redu. On je jedan dobar momak. Šteta što je kasno došao kod nas, da je došao malo ranije, bilo bi bolje verovatno i njemu, a i nama. Ali eto, to je sudbina profesionalnih fudbalera i fudbala. Ne mogu se setiti, mislim da je
Samo je mogla biti povreda u pitanju, ništa drugo, samo povreda. Ja sam čekao penale i bio sam siguran da ćemo proći, zato što smo radili mi neka testiranja ranije i od tada pa do danas, ne od tada nego recimo pola godine pre toga, do danas ja to radim na takav način, a to je, znači, gledam ko dobro i lako igra utakmicu. Jer penal nije stvar tehnike. Fudbaleri tog nivoa kakvi su bili u Zvezdi i u Mecu, znači fudbaleri vrhunski, evropski, pa njima nije problem da daju gol iz penala, da šutnu loptu sa 11-7 metara. Stvar je samo psihe. Da li je on raspoložen, opušten, da li je, znači, 100% u tome, i ako jeste, onda tu nema dileme. Tako da sam ja na osnovu toga određivao ko će da izvodi penale. Između ostalog, postavio sam i Bunjevčevića posljednjeg, jer je on bio nekako najmirniji uvijek od svih. Kad se utakmica završila, ja sam njih dozvolio im da sednu na klupu. Ne, ja i danas kad vidim da su svi nešto nervozni u terenu, svi se tu mešaju, svi neke savete daju, to je užas. Znači, seli su i rekli su, momci, šta nam treba? Znači, treba vas petorica da pogodite 17 metara malu mrežu, da date te golove i da molimo Boga da Jevre jednom pogodi stranu. Gde će lopta? I tako je i bilo. Mislim, vrlo, vrlo, vrlo smireni su bili. Mi smo to odradili, dobili tu utakmicu i išli dalje. Evo, slušali smo pažljivo ovo što je gospodin Kasanović pričao. Nenad je htio da doda nešto. Šta je najbitnije kod penala? Kod penala nije najbitnije pogoditi malu mrežu. Kod penala je najbitnije biti skoncentrisan. Znači, svaki penal koji se šutira, ako obratite pažnju, kad sudija svirne, svaki igrač se zaleti na loptu da odmah izvede penal. Znači, najbitnije je da se skoncentrišeš i ti posle zvuka sudijskog možeš 30 sekundi da sačekaš. Koncentraciju za izvođenje tog 11 terci. Ja sam dosta radio na tome posle tog promašenog penala u Zvezdi. I više niste promašili ni jedan. Pogotovo sa Zvonkom Milojevićem, on može da potvrdi. I ovim putem ga pozdravljam. Nadam se da je bolje. Gde smo ostavili posle treninga i po 30 minuta da vežbam penale, slobodne udarce, i gde mi on u tome mnogo pomogao. Ali ja sam imao, da kažemo, neki stil gde sam uvek gledao golmana do posljednjeg momenta i to sam usavršio, da kažemo, i nijedan golman mi nije više pogodio stranu. Da. Naša rubrika Veliki kao mali. Spremili smo interesantne pitalice, odnosno zagonetke za Nenada Jestrovića. Ajde vidimo prvu. Ličnost, da li možete da pogodite ko je ovo Nenad? On se ne razlikuje puno, ja mislim, to je Vincent Kompany, je li tako? Jeste, da. Igrali ste s njim u Anderlechtu. Da. Mislim, da li možemo generalno da kažemo da je Anderlecht vaš zenit karijere, ono što se kaže? Pa da. Ipak vi ste tamo postali i legenda kluba i, evo, skoro smo gledali, mi prenosimo Belgijsku ligu, često se dogodi da budete specijalni gost na utakmicama, imate mnogo priznanja, ono što se kaže. A sad je Kompany vrlo bitna figura u klubu. Pa, sećam se, Kompany i Van der Bore su, Antoni, kao klinci sa 17-18 godina došli za prvi tim i on me čuvao i onda sam osetio da ima kvalitet i sve to. Gde smo igrali utakmicu Liga šampiona, kvalifikacije u Bukureštu, i bilo je da li da, pošto sam se povredio kapitan De Buk, da li će Kompany da igra ili ne, gde sam ja isto tad pričao s trenerom i rekao sam da apsolutno može da počne i da je spreman sa svojih 17 godina. Ja sam mislio da će Nenad teže pogoditi ovo. Ajmo dalje. Ajde, vidimo sada sledeću. Da li znate ko je ovo? Da nije to... Nije. Aruna Dindan? Nije.
To je Romelu Lukaku. Romelu Lukaku, bravo. Liče malo. Liče, da. Ali Romelu mi je mnogo crnije sada nego kao mali. E, imamo još dve slike. Da, ajmo. Da, hajde odmah to da pogledamo. E, ovo je... Ovo nije lako. Baš teško. Može mala pomoć. U pitanju je bivši reprezentativac naše zemlje. I evo, dodat ću još. Legenda fudbalskog kluba Partizan. Da nije to Sale Ilić? Yes, yes. Yes. Da. Ali mnogo je daleko slika i... Daleko je slika i mala je, tako da ovaj... Da. Ovo ćemo upisati kao vaš pogledak. I imamo još jedno. A ovo, mogu, ovo ne znam glavu, stvarno ne mogu da prepostavim, ali znam da... Da su ovo dresovi Zemuna, da, tako? Jest. Da, tako je, znači kao klinci, ovaj, igrao sam protiv njih. Da nije i igrali ste s njim u... Da nije on jedan Milijaš. Jeste, igrali s njim u Zvezdi. Jeste. Dobro, to je to. Ajmo na kratke reklame, pa nastavljamo priču dalje, finiširamo priču sa Nenadom Jestrovićem, uključit ćemo i Mirjanu Pantić iz Inđije, gde se igra utakmica između Inđije i Čukaričko. Nastavljamo dalje sa našim studijskim programom i na redu su nam asocijacije. Gorane, dva nova takmičara danas sa nama. Da li se čujemo? Da li se čujemo? Nek se jave jedan po jedan. Čujemo se. Ivan Mezić je ovde iz Subotice. Ivan i... I Aleksandar. Aleksandar. Evo, prvi nek pogađa Ivan, pošto je iz Subotice. Normalno. Ajde, može, A1. Kolona. A1 standard. Kolona A. Liež. Belgija. Kolona A. Nije Belgija. Nije Belgija. Aleksandre, izvolite vi. A2. Standard Liverpool. Lane Jovanović da nije. Jeste. Jeste. Pod A je Lane Jovanović. Da li može konačno? Konačno Anderlecht. Jeste. Konačno Anderlecht. Bravo, Aleksandre. Vi ste dobitnik vouchera naših prijatelja iz Admirala. Dakle, za klađanje u visini od 10.000 dinara. Aleksandre, ostaćete naravno na vezi i iz režije će vam reći kako ćete preuzeti vašu nagradu. Pozdrav za Nenada Jestrovića, da. Pozdrav i tebi i svaka čast na odgovoru, na rešenom. Da. Nije bilo potrebe da pomožete, mada smo mislili da hoćete. Da. Evo sad jedno možda malo nezgodnije pitanje, ko je ostavio veći trag, Nenad Jestrović ili Lane Jovanović u Anderlecht? Ili je to podjednako otprilike? Pa dobro, ja sam ostao duže od Laneta u Anderlechtu i stvarno je Lane odigrao fenomenalno kad se vratio. Uzeo je dve titule, ako se ne varam, jest. I sa Standardom i sa Anderlechtom, ako sam ja to dobro video. U Belgiji. Moguće, verovatno. Ne znam stvarno statistički, ali je stvarno Lane jedan igrač koji je fenomenalan momak i štete što nije nastavio karijeru, mogao da odigra još 4-5 godina. A zašto Nenad Jestrović nije igrao više za reprezentaciju? To je tema koju smo hteli takođe da dotaknemo. Pa, Nenad Jestrović je pre svega rođen u vremenu gde su bili i Mijatović, i Piksi Stojković, napadači strašni, Savićević, to stoji, da. Savo Milošević, Darko Kovačević, posle toga imali smo Kežmana, Ljuboja. Dejan Savićević je taj koji vas je na neki način prepoznao kao nekoga ko može da bude čak i prvi špic. Tako je, to je bilo pred utakmicu sa Nemačkom. Dolazio je tada i Milan Đorić da me gleda u Anderlechtu i nije sve, ali nisam dobio poziva. Posle ga Dejan Savićević došao na utakmicu u Lokeranu, sećam se, dobili smo 5-0, da sam postigao 3 gole i dao 2 gole. Rekao je, ovaj igrač mora da igra u reprezentaciji, gde me odmah stavio prve dve utakmice sa Nemačkom i sa Engleskom, gde sam odigrao strašno sa Savom Milošićem u špicu, u Engleskoj dam go. I tad sam počeo da igram za reprezentaciju. I bila je jedna zanimljiva situacija sa Bogom na Nemačke. I onda vam Dejan Stanković. A da. Oliver Kahn. Nanese povredu. I Dejan Stanković. I hoćemo da nastavimo priču, pošto nas koleginica Mirjana čeka na vezi. Pa ćemo za kraj ispričati ovu anegdotu. Tako je. Da, ona je sa trenerima Inđije i Čukaričkog. Pa da je čujemo. Mirjana, izvoli.
Dobar dan iz Inđije. Kao što znate, sada je vreme da se otvori prolećni deo sezone. Evo, po skoro prolećnom danu. Tu čast da otvore drugi deo sezone imaju ekipe Inđije i Čukaričkog. Pored mene je i trener gostujuće ekipe, gospodin Dušan Đorđević. Gospodine Đorđeviću, uspešne pripreme su i za vas. Imali ste jake provere, doduše i jedan peh. Da li ste zadovoljni u ovom trenutku? Pa, svakako da jesam zadovoljan pripremama. O njihovoj uspešnosti sud će doneti rezultati u prvenstvu. Mi smo tamo na pripremu Turskoj proveli 15 dana. Prvenstvo već danas neobičajno rano počinje za uslove u Srbiji. Jedini peh na pripremama je bila povreda Kajevića na poslednjoj prijateljskoj utakmici. Međutim, Čukarički ima dovoljno kvalitetan sastav da nađe zamenu za svakog pojedinca i da se nada da će u nastavku sezone uspjeti da ostvari svoje cilje. Oni su prilično jasni, borba za izlazak u Evropu i plasman u međunarodnom takmičenju. Inđija kao prvi protivnik, negde su oni dosta promenili svoj stil igre, to ste sigurno ispratili. Da li je sve spremno za ovaj meč i kakva su očekivanja? Pa da, znamo da Inđija promenila sastav, ne potpuno naravno, ali da je nekoliko igrača otišlo, nekoliko došlo i znamo da imaju velike ambicije sigurno i pogotovo kada su domaćini, jer imaju, pred njima je onako ozbiljna borba za opstanak i uslovi danas sigurno neće biti baš idealni, ali šta je tu je, domaćin će učiniti sve da se borbom i njihovim kvalitetima nama suprotstavi. Mi ćemo opet učiniti sve što je u našoj moći da se mi nametnemo, tako da pretpostavljam će biti borbena, žestoka utakmica i nadam se da će moj tim uspjeti da se izbori za povoljan rezultat. Hvala najljepše i puno sreće. Hvala. A evo, pored mene je i trener domaće ekipe, gospodin Dejan Čelar. Dobar dan. Dobar dan. Negde ste pominjali u prethodnim izjavama da je negde najveći hendikep to što niste odradili generalnu probu, ali ste dosta nade polagali u treninge pred ovaj susret. Da li ste uspeli da dovedete sve na nivo koji ste želeli? Vidjet ćemo negde oko tri da li smo uspeli. Na stranu to dešavaju se takve stvari i prosto prilagođavate se situaciji. Prvo kolo je uvek neizvesno i dešavaju se čudni rezultati. Mi imamo svoj cilj, a to je izlazak iz zone ispadanja u sredinu tabele i danas je prvo prolazno vreme ili prva provera i vidjet ćemo šta smo radili u pripremu. Kažete prva provera i to zaista ozbiljna provera, jak protivnik, šta očekujete? Očekujem pobedu kao i uvek, nikad ne očekujem ništa manje. Ono što će se desiti na utakmici, vidjet ćemo da li je moja želja blizu realnosti. Svakako protivnik za respekt, klub koji godinama ulaže ozbiljno i jedan od najstabilnijih superligaša, odlična ekipa, dosta smo ih propratili kroz pripreme, bili smo u Antaliji skupa, čak smo i uživo neke utakmice gledali. Tim za respekt i apsolutni favorit u današnjoj utakmici, zašto ne reći ekipa koja ima izuzetan kvalitet. Hvala vam puno i puno sreće. Hvala. Dakle, čuli ste očekivanja iz oba tabora, studio. Hvala Mirjana tebi, hvala naravno i tvojim sagovornicima. Pre nego što se odjavimo, samo da završimo priču o anegdoti sa Dejanom Stankovićem. Dobro. Brzo. Utakmica Inter Anderlecht. Da. I nakon koje prosto niste mogli da odete na svetsko prvenstvo sa reprezentacijom. Pa, znate kako, to je bilo, počeo sam fenomenalno pripreme, kvalifikacija za svetsko prvenstvo, postigao 3 gola, dolazi utakmica sa Bosnom u Sarajevu da igramo Inter Anderlecht u Briselu, Ligu šampiona, gde Deki treba da izađe 5 minuta, lopta ne izlazi van terena, Mancini sprema izmenu, taj nesrećni slučaj se dogodio gde ja sam se zagradio, Deki umjesto lopte pogodio moju ruku i gde sam bio odsustvo 3-4 meseca sa terena i nažalost nisam igrao posle toga za reprezentaciju. To je to bilo. Moramo da završavamo. Hvala vam mnogo na izvojno vremenu. Nisam zamerio. Dek je stvarno tu ispao korektan. Dosta se brine. On je inače takav. Takav je. To je ošte poznat. Čak je bio rekao da mu je pukao kostobran, da nije ruka, ali ja sam osetio, znam kako je kad se nešto polomi.
nažalost je ovaj, ali nikome ne zameram ništa u životu, samo gledam pozitivne stvari, to je najbitnije. Hvala za ugostovanje. Hvala i vama. Hvala vam na izvanrednom vremenu. Mi se odjavljujemo iz studijskog programa, a vi uživajte uz prenos utakmice Indija-Čukarički. Doviđenja.